U galeriji Čedomir Krstić otvorena je nova izložbena postavka. Samostalna izložba akademskog slikara i grafičara Ljubiše Brkovića pod nazivom Četirigodišnja doba dugo je pripremana i uprkos aktuelnoj epidemiološkoj situaciji izazvala je veliko interesovanje pirotske umetničke javnosti na otvaranju. Predstavljena su dela nastala tematski u 2020. godini kao jedna vrsta omaža delu Antonija Vivaldija. Ovo je izložba koju sam celu prošlu godinu pripremao. Nazvao sam je Četirigodišnja doba na muziku Vivaldija. Tako da su rađena 16 platna, 4x4, 4 zime, 4 leta, jesen i proleća. To mi je bila tema. A onda sam zbog veličine galerije, zbog prostora, dodao još neke radove koje sam radio u istoj godini, 2000. Jedino su grafike iz 2016. Tako da mislim da ovo lepo stoji u toj nekoj kombinaciji. Izložbu je otvorio poznati srpski akademski slikar profesor Miroslav Anđelković, koji je ovom prilikom istakao da je Brković sebi zadao ozbiljan zadatak i temeljno se pripremao za njegovu realizaciju. Koncept njegovih slika omaž Vivaldiju je između asocijativnog. Ova postavka je uvod u obeležavanje 50 godina umetničkog rada Ljubiše Brkovića, koje će obeležiti u septembru ove godine u Nišu. U pripremi je i monografija, kaže Brković. Karijeru je obeležilo umetničko istraživanje gde je pronalazio sebi svojstvenu nit i stil. 14 godina u industriji, tad je to od 72. do 86. To je bio onaj industrijski dizajn, neki napon industrijski, neko stvaralaštvo u tom domenu. Bio sam okupiran, mada poslove koje sam radio malo su se doticali i grafike. Pa je posle toga onaj galerijski deo gde sam se uglavnom bavio grafikom. Moja, da kažem, preokupacija je bila u tehnici, grafičkoj tehnici sito štampe, takozvana litografija. Onda sam se normalno svim tim tehnikama oprobavao, ali je moja, da kažem, preokupacija uglavnom bila grafika. Ljubiša Brković diplomirao je na Akademiji primenjenih umetnosti u Beogradu. Ima status slobodnog umetnika. Tokom 50-godišnje karijere imao je u zemlji i inostranstvu veliki broj samostalnih i kolektivnih izložbi. Ovo je druga samostalna izložba Ljubiše Brkovića u Pirotu. Tokom leta izlagao je u našem gradu sa grupom niških umetnika.